Ja mislim da je posle iskustva sa izborima od 17. decembra predsednik Vučić rešio da pokaže opoziciji da može da je pobedi. Dakle, on je mogao da u Beogradu sastavi vlast uzimajući po ranijim modelima odbornike iz drugih stranaka, čak su neki i nudili, ali je verovatno želeo da opozicija održi lekciju i zato je onda, zato su ovi pregovori tako bili neuspešni i zato se u javnosti forsira priča da je poverenje građana u opoziciju niže, da je javnost zamorena od međustranačkih borbi i da na eventualno novim beogradskim izborima Vučić će odneti sigurnu pobedu i to je jedan od razloga zašto deo ljudi u opoziciji zagovara vrstu bojkota, otpora ili neizlaženja na izbore. Otprilike to je nekakav zatvoren krug između Vučićeve želje da pokaže opoziciji da je jači i dela nas u opoziciji koji shvatamo da ne možemo da probijemo taj zid od ovih neispunjenja uslova, a koji su sugerisani od strane evropskih predstavnika koji su nadgledali izbore.